Misliš da znaš sve kultne replike? Tišina! Možda ste dobili pogrešan broj, a ste dobili ono kog ste tražili. Gospodo milicioneri. Da izađeš sam ili ja da te vadim? Da se ja pitam, ja bih protirao autobus ovuda. Na ovo oko ne vidim ništa. Sad će ti oko. Ko da ćeš njime ni šaliti? Gde si, baba, 100 godina, ej! Šta to radiš, kume? Nije to tako loše kao što izgleda. Patika, da ga ne vadim ja. Miran! Kako će me gospođa prepoznati bez moje korpe? Čut budalo! Proveri znanje na Apolonu. Čekiraj Apolon prvih mesec dana besplatno. Apolon, bog kućine zabave.